Dobroveče, dobrodošli u novogodišnje veče satire. Biblioteka Milutin Bojić do sada nije imala priliku da organizuje ovu vrstu, da kažem, satirične tribine. Malo pre ste prisustvovali, bila jedna druga tribina, a sad ćemo imati mnogo vedrije, a negdje i gorče neke elemente. Ovi divni ljudi su tu da vas pomalo nasmeju, pomalo negde i načine zabrinutim, jer oni što pišu, to je nešto što nikom ne ostavlja ravnodušnim, ali ja ću ono ko negde pristojnost naložiti da krenem prvo od dame. Dama je jedinstvena, ne samo u svetu aforizama i satire, neko ko u poslednje vreme je pobrala jako puno pozitivnih kritika, a s druge strane to što se ona pojavila i kao jedna zvezda, repatica, je unelo dosta nemira među kolegama. Verujem da će 2016. Pavel Savedović biti neko ko će osvojiti potpuno satiričnu scenu Srbije. Pavel Savedović nije prvi put u biblioteci Milutin Bojić, a 2016. će biti redovno. Gospodin koji dolazi iz Paraćina, neko ko se godinama kao Don Kihot bori protiv svih nepravdi koje negde postoje u svetu književnosti, a i satire, boga mi, gospodin Vladica Milenković, poznati kao Vlajče, bar ga ja tako znam, za prijatelje Vlajče. Čitali ste, napisuje do sada, koliko knjiga? Tri knjige. I četvrta je u planu. Četvrta, još, neće još. Naravno, pola godine ćemo imati četvrta knjigu. Polako ima. Uvijek je bio skroman. Pa ne, nema. Protiv sam skribomanije, tako da uvijek biram ono šta treba. Piši knjigu o tome ako si protiv skribomanije. Gospodin Miodrag Stoš, ja sam ga nazvao neprikosnoveni kralj burleske, nije samo aforističar, negde ima i pisac, stand-up komičar, baštovan, muzičar, pevač, vlasnik televizora, vlasnik, i koji radi u pitanju još, oni kako se zove? Pionir, tako je, pionir, iskra, jednom rečju autor. Jednom rečem, jedan ozbiljan autor. Dobro, gospodine i dame, krenut ću od Pavice, ona je uvijek ovako fina, zna da zabiberi kako treba. Satirična scena Srbije 2015. Sad pravimo da krenemo od tebi, jedan lagani rezime. Kako izgledala tvoja priča, putovanje? Pa vrlo dinamično i baš mi je drago da se to negde, eto, malo je ženskih autora u satiri ili možda nisu negde ni aktivni, onoliko koliko se ja trudim da budem. I eto, imala sam i priliku da budem uz ove divne ljude koji su i pokretači neke moje priče i prve knjige Sizife promeni ruku. I ja sam veoma zadovoljna, dosta radim na tome, a specifičnost u izrazu i to što negde ljudi kažu da se ženska ruka ne oseti je možda baš ta oštrica kojom raspolažem. U stvari ja dovedem stvar do tananog ruba. Nisam vođa. Još uvek držim olovku. Hoću da čovek stavi prst na čelo i da se zamisli kada pročita, ako pišem satiru. I ako sam bazirana više na duhovitost, onda znamo to je nešto čemu se smejemo, ali ne želim ni da to bude u domenu smešnog, već duhovitog, pa i to gledam da dignem na neki nivo koji će ostati negde upamćen kao kvalitet. Koji će ući u čitanke se. O da, pa kakva čitanka, ja hoću u večnosti. I tako je. Znači, na dobro si put u te večnosti. Pa nadam se, vidjet ćemo sledeće godine po broju publike. Da, kad si spomenula publiku, satira je jedna zanimljiva kategorija, pa interesuje me, li ima sujete među kolegama? Evo, Vladica nek piše o skribomani i ja ću osujeti. Prvo, zato što sam žena i što je ovo definitivno muški teren, a ja se za njega nisam otimala, ja sam se na tom terenu rame uz rame sa njima borila. I definitivno bila spremna i na poraze
one vrste gde će neko ko je zaista kompetentan reći ti nisi za ovaj svet. Međutim, ta ljubav za pisanu reč me je i odvela ka tome da borba ima smisao, a ima je onda kada zaista se zalažeš za to što želiš da postigneš. Znači, sujeta postoji, to je činjenica, sujeta koja ispliva davi, mi smo još uvek tu, znači da smo dobri plivači i to je ono Dežbalo što... Dežbalo se vidi. Pa da. Ne zatvaram usta, ne držim se ni za nos, a vazduh hvatam. Tamam posla, žensko. I zamislite još aforizam. Ja sam ga zato i počela pisati, da naučim da skratim priču. Vladice. Da. 2015. Rezime 2015. Pa, eto, jednostavno, ja sam vezan za Paraćin, kao sredinu gde organizujem satiričnu pozornicu Žikišon, gde su bili i prethodnih godina mnogi satiričari, a ove godine je bio i Bojan Ljubenović iz Večernjih novosti, Karlo Minić iz Politike, Aleksandar Čotrić, Rade Đergović, Nerenko Popadić, i tako dalje, i tako dalje. Što se tiče samih gostovanja nekih, drag mi je Temišvar. Prvi put sam, eto, išao u Evropsku uniju. To je nešto, ovako, veoma značajno za stvaralaštvo jednog satiričara kad odu u Evropsku uniju, pa kad krene da piše posle toga, tek to je... Znači, pozitivno nosiš iz... A reci mi, kad spomenuo Temišvar, kakvi su rumunski satiričari, aforističari? Mi smo imali priliku da čujemo pola prevoda, nisu sve prevodili, ono... Pa to nisu klasični aforizmi, kao kod nas. To su više neki Facebook statusi, tako nešto, ono, kao neke duhovite poruke i to. Bar ono što smo mi imali prilike da čujemo. A tamo ko piše prave aforizme, to su srpski satiričari koji su iz Rumunije. Goran Mrakić, Miroslav Rosić, Goran Mišković i tako dalje. Vjedrović Stošić je prilično poslednjih godina zauzet čovek. Vidim da si skroman. I skroman. I malo spava. I malo spava. Vidim ja po... Umoran si, malo pre si pomenuo u nezvaničnom razgovoru da prosto ne stižeš sve, a ponajmanje da se odmoriš. Ne stižem sve, samo vino i vodu, ostalo. To je okej. Ostalo nam gleda stigne. Kako ti je prošla ova godina? Pa eto, osjećao sam se kao Petar Božović kad jede musli. E, mislim da je to onako jedna odlična definicija godine. 2015. godina je bila dosta aktivna. I sad ako govorim, evo da ne pričamo o našim zimskim raspustima i letnjima, što tiče satire iz mog nekog ugla, nema tu mnogo događaja koji su novi, eto, to je možda utisak. Sve ovo što se odigrava ima ustaljenu kartografiju, zna se gde su festivali, zna se u Beogradu da to bude dva puta godišnje. Meni je drago što su eto neki mlađi ljudi konačno došli na red, što su dobili neke nagrade, što su ti neki krugovi pustili neke nove face da se sazrevaju i da žive, ali opet malo je prilika za čitanje i za druženje koliko ima ljudi. Tako da, u suštini stiče utisak da se mnogo ljudi time bave, u stvari malo prostora. Pa ljudi koji ne stižu da se pojave na televiziji nikad, niti dobiju bilo šta u novinama, dođu na taj neki festivalčić i onda to im je sve. Ja bih volao da u 2016. bude bar neka bolja novinska rubrika, neka TV emisija ili bilo šta, da će ljudi moći da se više druže da nastupaju, jer ima ko šta da kaže. Drugim rečima, mediji baš nešto mi ne obraćaju pažnju na satiričnu scenu Srbije. Da, satira uvek bila kozmetika, satira je uvek išla, ono, vesti iz programska prognoza, čitulje i satira uvek, satira je bila nešto za potkusurivanje i popunjavanje prostora. Da, popunjavanje prostora i mi smo nekako zaboravili da smo imali da su satiričari bili književnice, ne samo aforističari. I žao mi što se to ne forsira toliko, što je uvek aforizam neka zasebna grana književnosti, neka margina, gde se ljudi sete sve na vreme. Ali, ako ništa drugo, ljudi koji pišu su uglavnom skrivljeni, tako da neće nestati materijala, neće kad dođe neko novo vreme. Misliš, to je vaša nova knjiga. Skribomanijak. Na 10.000 stranica. Neko je pomenuo, ono se sretnog imena, kaže,
uvijek imate aforizam ispod reklame za tablete za potenciju. I sad, koliko često imate priliku da gostujete po bibliotekama i koliko kulturni centri imaju, da li imate pozive od kulturnih centara, od biblioteka, da li, imaju, da li ima interesovanja, kako je publika satirična, da li postoji, kad napravite sad jednu vrstu razlike između 2014. i 2015. što se tiče lično vas, da li je sad 2015. bilo uspešnije nego 2014. ili je opet to neki blagi pad? Prosto me interesuje. Pavica, ti si nova, pa imaš i više entuzijazma za razliku od njih dvojice koje su možda i više nego kritični. Da. Ne, ja ću uvek naći tu svetlu tačku koliko god da je mrak. Pa, publika je zahvalna. Vole ljudi aforizam. E, jedino što negde meni smeta, bit ću iskrena kao što uvek i jesam, je ono što kad se negde pojavite, a ljudima kažete aforizam, oni očekuju da to bude smešno. Aforizam je najmanje smešna forma. On može da ima duhovite note, ali je ipak nešto što ukazuje, usmerava, razotkriva, bocka, pokreće. Forma za razmišljanje je najviša književna instanca za koju smatram da je nepravedno zapostavljena, jer ga nimalo lako nije izgraditi. Ponekad to jeste spontana misao koja će doći, ali se on oblikuje, izgrađuje, radi se dosta na tome da dobijete jedan kvalitetan aforizam. Pa jer tu, kad nema toga, onda dobijemo temu za Lajčetovu knjigu. Pošto pa se pitate... Teofilović, sjajno to, on vas brani, vidite, mislio tako. Kao ja, jel tako? Pošto Pavica nije odgovorila na pitanje koje si postavio. U vezi poređenja, ja mogu da poredim prethodnu knjigu kad sam objavio 2010. godine, Dosije Fenix. Tu knjigu sam predstavio bibliotekama u Leskovcu. U Vranju nije bila biblioteka, ali su učestvovali ti neki ljudi iz tih ustanova u promociji te knjige. Međutim, sa ovom knjigom, za svaki slučaj, to je opalo, možda ne interesovanje, nego jednostavno sam zaključio, na primer Leskovca, da tamo oni jednostavno ne smeju da izgleda zovu satiričar više. Ne smije. Tako sam zaključio, jer tamo žena koja radi u stvari devojka, na tom programu znamo se pre i ona je sve to nešto prečudno. Tako da sam zaključio da jednostavno ne sme da organizuje večer. I nijedno večer nije ni bilo više. Od kad sam ja 2010. godine bio tamo, nijedno večer u biblioteci nije bilo satirično. Što si ti to tamo radio? Ne znam. Čitao satiru. Sad projekte. Evo, to je ta knjiga, mislim, ne znam. Igrom slučaj znači. Da. Obratite pažnje. Ovo, vi mislite da je obična knjiga? Pa ne, prešli ste se. Kad otvorite stranicu, imam li samo i lako protresite knjigu, nijedna biblioteka više neće da zove. Da, a to je, inače, to je razlika između književnika i aforističara. Kad književnik uđe u biblioteku, on ukrade knjigu. Kad aforističar uđe, on je podmetne. Da. A slikač. I stavio neku tamo. Da, stavio sam. Čuti. Uvijek, dragi, multimedijalna ličnost. Grbavio Tange i dalje, u poslednje vreme imao vas svuda. Sine smo bili u klinici za odvikavanje od alkohola. To je sjajno, daj više o tome. Kao nastupači, da, imali smo jedan program. Možda bi bio neko od vas, ne znam, nisam vas dobro došao. Nema veze. Lepo večer, prednovogodišnje večer i eto, stvarno mi je drago što je. Moja ideja je da je umetnost demokratična i da mora da bude demokratična, da nikad čovjek ne treba da bira publiku, nego da uvijek svi bi pravo da čuju. To mi je stara parola i nikad nisam odbio, ne znam, možda sad ne bi otišao neko stranačko večer, ali ovako za odlične ljude koji nisu stranički, ovo ime volim da odem. Htio bih samo da kažem, ja sam imao isto avanturu sa knjigom, jer sam pre godinu i po dana objavio knjigu koja je dobro, možda nije usko satirična, ali ima duhovitih momenata, zbirka pripovedaka i obišao sam 18 ili 19 gradova u promovisanju i mogu da kažem da je zaista jad i bedo u većini biblioteka, jer u najvećem broju slučajeva biblioteke su mesta gde zapošljavaju ljude koji tu ne žele da budu, nego eto prosto moraju. Postoje veoma svetli primjeri, sad neću uopšte priča koju su radili, ali generalno u najvećem broju slučajeva su ljudi toliko onako nekako nezainteresovani. Možda je, eto, ako govorimo po brojevima, u 18 mjesta gdje sam bio, 5 puta bilo savršeno, 5 puta odvratno i ostali
7-8 puta je bilo onako, sasvim prosječno od ispod proseka. I žab, a bilo je gradova gde ja zaista nisam bio u stanju da uopšte držam reč. Kao da osjećao se zaista kao neki disident iz 90-ih, što je daleko od istine. Jer postoji, pored mnogih, kako da kažem, mafija, pojavila se ta bibliotekarska mafija, gde, jeste, gde biblioteke imaju svoje male budžete i znaju da mogu da priušte jednog autora mesečno, recimo, i zašto ne bi dobili su prijatelje ili poznanika ili čak uzeli deo para, tako da... Pa ne radi se to samo o bibliotekama, nego svim ustanovama drugim. To je generalno, da. Mislimo tu i na kulturne centre, na sve to. Nažalost, tako je i ja se nadam da će ljudi koji se bave kulturom dobiti posao na ovih drugih tim institucijama. Reci mi svetle primere, aj bar njih da navedem. Biblioteki. Koji su gradovi biti bili? Da, kad se napravi tu turneju. Vranje, Kruševac, Paraćin, Novi Sad, bio sam u Zagrebu, sam recimo bio, što je bilo veoma zanimljivo i tamo bilo lepo. To je jedan lep srpski grad. U Vladičnom Hanu bilo isto tako fino. Pa kod kuće uvek lepo. Da, da, da. Nije došlo nijedno, znači mislim da delim žada knjiga. Tako da eto, to je tih naša gradova i ja ću uvek da se razovem da odem na ta mesta. Dok recimo ja u Nišu nikad nisam uspio napraviti ništa. Veoma zanimljivo, Niš uvek interesantno. Veoma zanimljivo s te strane. To je ogroman grad sa mnogo mladih ljudi i na Facebooku aktivnih, ali kad je književnost u pitanju, to je za mene jedna vrela tačka. Gde zaista ne kulturni centar Niške ništa, ništa, mislim, Sremac, prosto, da, možda je to lokalizovano iz nekih razloga, ali ja nikad nismo da provam. Čak recimo, ne znam da sam primetio tamo, koliko ja znam, nema nekih velikih književnih festivala, ne da je bože satiričnih i tako nešto. Veoma zanimljivo slučaj. Dok recimo grad kao što je Trstenik, je prebogat u tom smislu. Kruševac je jako dobro organizovan. Kruševac, da je to isto. Da. Ja sam juče bio u Kruševcu, bilo je večer sa Tiri. Bilo je fino. Klub, njihov kulturni centar, ne biblioteka. A mogu bi malo da krenemo od Pavice čuva neke... Da se ne žalimo više, da ne pričamo kako je sve loše. Ne, se žalimo. Ne, da, nije, Karlo je bio ovdje u Kruševcu. Ko? U Kruševcu. Karlo je bio ovde, nije bio u Kruševcu. Da, da. Osobno ve, Karlo je bio ovdje. Ne, Pavice, da čujemo sam. Ajde, da čujemo. Narod se savio do zemlje. Traži detelinu sa četiri lista. Ima života u Srbiji. Samo se golim okom ne vidi. Vođa je slep, ali mi to ne vidimo. Iz tri lepe otišli smo u vražiju materu. To su naši topliji krajevi. Badava im čitamo bukvicu. Vode nas nepismeni. Nije škola za vola. Za njih su doktorati. Vlast i narod su u bliskoj rođačkoj vezi. Vlast narodu po majici. Narod vlasti sve po spisku. Darwinovi majmuni žive u zoovrtu. Ništa ne rade sem što zabavljaju narod. I niko ih ne plaća. Ovi naši žive u vilama, rade nam o glavi, skupo ih plaćamo, a uopšte nisu zabave. Vlada je formirana, ličnosti u njoj nisu. Vremenske prilike u Srbiji, vreme je da padu. Hvala. Veliki je naš doprinos u pobedi duha nad materijom, sve više prisutnih, a odsutnih. Nama koji ne volimo vođu nije lako, ali zamislite te kako je onima koji ga vole. Uzeo sam obećanja zdravo za gotovo. Na svim šalterima sam obećao da ću platiti struju, vodu, porez, komunalije. Nema boljeg akustičnog prostora od glave. Tu i metak prosvira. Za sve koji se ne igraju glavom, diktator će obezbediti kosku. Ugradit ću silikone u usne, ako budem platio glavom, da malo napumpam njenu vrednost. Lajanje, blejanje, njakanje, grohtanje, mukanje, meketanje, njištanje, mjaukanje, pijukanje, kukurikanje, kokodakanje. Zatim, mumlanje, kukanje, cijukanje, zavijanje, kukumavčenje, čutanje. Kućete veću slobodu govora.
Nekada Srbija u velikom ratu, danas u velikom bratu. I u jednom i drugom slučaju žrtve su velike. Uzalud je jedan čovek skočio kroz prozor. Jedna lasta ne čini proleće. Samo kod hirurga su svi pacijenti otvoreni za saradnju. Evo, pošto smo u biblioteci, da krenemo svoj bibliotečki aforizam. Sve srećne porodice liče jedna na drugu. Sve nesrećne porodice podigle su kredit u švajcarcima. Kako je vreme danas, čovek ne zna kako da se obuči. Pantalone 2000 dinara, čizme 6000. Omiljeni filozof naših ministara je Konfuzije. Pa šta ako televizije emituju realitije? Oni su uvredljivo najgledaniji program. Vođa živi životom malog čoveka, Napoleona. Kad god krenem u grad, u meni se bore Jean-Paul Sartre i Djoša sa Pinka. Na sreću, obojice su alkoholičari. Polugola TV voditeljka dobila otkaz, jer je svoj posao radila polovično. Nekada su postojali vladari i dvorske lude, a onda su zbog politike štednje te dve funkcije spojene u jednu. I za kraj, mnoge države nisu uspjele da nađu adekvatan odnos ka migrantima. Jedino su Mađari uspjeli da im nađu žicu. Pavice, sad malo pre vas sam pomenuo da i Mildred i Vladica su prilično dugo u ovoj priči. Da. Kako se tebi sad čini ovaj svet na aforizma? Pa znaš kako, primamljivo je. Aforizam je kao droga, kad jednom uđe u krv, on se tu zauvek zadržava, znači ne može se bez njega. Ne može u smislu toga da, on je sastavni deo našeg života, evo bar mu govorim u svoje ime. E sad, šta znam, eto nekad sam pisala i pesme i prozu, dohvatim se ja i toga, ali aforizam u kratkim crtama iznese emociju. I to je nešto u čemu se ovaj trenutno nalazim i čemu sam posvećena. 2015. Imao sam utisak da Artija prilično dobro radi po pitanju izdavaštva, odnosno dobar deo aforističara se negde obraća Artiji da dobiju svoje knjige i vi to kvalitetno radite. Ali ono što mi interesuje, da li postoji stvari interesovanje opštine, države, ministarstva da pomognu jedno udruženje koje se bavi izdavaštvom, a negde i specializovano za satiru. I da li si se obraćao nekoj ustanovi za pomoć, finansijsku? Što se tiče objavljivanja knjiga Artije, to je inače udruženje koje vodim, pa mi to radimo jednostavno u saradnji sa autorima. Autori su finansijeni, mi u stvari nismo neki izdavač, više smo ono kao neki servis da ti satiričari uđu u taj svet neki. To je, znači nismo ozbiljni izdavač da sad imamo neku distribuciju knjiga pa prodaje i tako dalje, više kao servis njihov. Međutim, što se tiče financija, postoji mogućnost traženja preko projekata opštine, u slučaju opštine Paraćin, ali nije tu neki novac koji može da pokrene više tu priču, da to bude nešto ozbiljnije. Nego jednostavno bude za neko dešavanje možda jedno izdanje ili par izdanja, ali to su uglavnom autori koji su sa teritorije opštine Paraćin. Jer, njih morate pokrivati. Da. Jer oni, ja mislim da u svakoj opštini tako ne može da se finansiraju knjige autora van teritorije opštine, gde je projekat, se piše. Da. Predraže, ti si prilično prisutan u medijima i sad kao neko ko prilike zna kakva je situacija, kad bi napravio sad paralelu sa prethodnim godinama, koliko je u stvari interesovanje medija, da li su to pisali ili su elektronski, prema
kulturnim delatnicima, da su to aforističari, su to pisci ili pesnici, da li im interesovanja i kako u stvari može čovjek da dođe u tu situaciju da bude, učesnik neke emisije? Da li to mora da ličnom inicijativom ili postoji, da kažemo, onako nasumično biranje pojedinaca? Sve zavisi od medija i naravno situacija u smislu odnosa ka kulturi i državnim medijima je mnogo bolja nego u drugima. Svi se sećate stare Jugoslavije, odnosno Jugoslavije sad, više nove, koje je odvajala dosta. I sad čitava ta priča o tadašnjem kvalitetnijem programu, ja mislim da je rezultat samo politike države prema tome. Ja mislim da je narod bio isti i tad i sad, samo što je danas glavno merilo toga da li će nešto biti u medijima, količina ljudi koji su to spremni da je to spremna da gleda. I ove reality koje smo pomenuli i koje ljudi gledaju su samo zato što ih velika masa ljudi gleda i mediji nemaju uopšte nikakvu nameru da edukuju ljude emitovanje kvalitetnog, a možda manje komercijalnog i gledanog sadržaja. Tako da to je ima veze sa Radio Beogradom, 202 i uopšte sa Radio Beogradom i ta kuća ima mnogo autorskih emisija, ona je uvek otvorena za ljude koji pišu, koji su bavili na bilo koji način umetnošću i nikada nije potezana ta priča o tome da li će neko to, da li će to slušati milijon ljudi ili 100.000, ako dovedemo neku pevačicu ili nekog glumca, uvek će biti više ljudi koji će to da sluša, ali to nije uvek dobro i to nije uvek cilj. Tako da, odgovor na tvoje pitanje je da je karakter medija, ideja medija i odnos ka komercijalnosti to što odlučuje da li će neko od nas ili neko drugi koji nije komercijalan u onom naučnom smislu isplativom biti u medijima, biti u nekoj emisiji ili ne. Mediji, sada ih ne navodim, znamo svi koji su, ovi veliki mediji, nikada neće dopustiti da onaj share, jer danas svaka emisija, bilo da je na televiziji ili na radiju, se prati kao Geigerovim brojačem i čim onaj share padne, to je znak da sledeći put to treba se seći da se taj čovjek više ne dovodi, da se taj program izbacite, film, pesme ili bilo šta. Surovo je, hiruški surovo, ali to smo mi, veliki su apetiti za novcem, tako da, nažalost, mislim da su i za nas za sad vremena kvalitetni sadržaj koje neko tu pomože i gura. Osim na malim stanicama ili na stanicama koje su zaštićene fiksnom platom. Da. Ono sad, kad čovjek razmišlja, neko je pomenuo, živimo u zemlji koja je veliko đubrište, a opet s druge strane, to đubrište uvijek daje najlepše cveće. I imam utisak da ovo što si, kažu, bivši, odnosno u Jugoslaviji, smo imali državne institucije koje su finansirale radnike u kulturi, pomagale umetnike, firme su odvajale određen procenat da bi se to negdje, sad nemamo, naravno, imao budžet od 0,3%, što je čemer, ali ne ulazimo, prošle godine smo imali 0,6, sad 0,3, ove godine ne bih čuo, 2016. bude 0,1, što znači da neće biti ništa od ovaj. Ali imam utisak, vi me ispravite ako grešim, da u poslednjih par godina književna scena, u to računom naravno sve, i poeziju, i prozu, i aforizme, da je prilično bogata. Par puta sam vodio ozbiljne replike, rekao sam da u poslednjih nekoliko godina imamo jako ozbiljnu scenu. I što se tiče proze, i što se tiče aforizma, to je moj utisak. Pa da krenem od Pavice, kako ti doživljavaš našu scenu književnu? Pa znaš kako, za moj pojam nekako mi je sve turbulentno. Smatram da je možda previše ljudi i upravo ovo što je Miga rekao, prostor će dobiti onaj ko diže šer i ko ima tamo ujakove strine, babu, prababine, čukumbabe, ujinu. Da se ne lažemo, stvari tako stoje. Uvek je iza tog nekog, ne kažem ja, da on svojim prisustvom u medijima i na književnoj sceni možda negde ne opravdava, nemoguće postići, ispratiti sve, ne opravdava kvalitetom svoje prisustvo tu, ali sve je nekako obespravljeno, sve je nekako izgubila se ta iskonska književna reč, možda je to u stvari sad trendovi nalažu neku savremenost, neke nove pravce, potpuno sam široka u tom smislu, ali i previše je, prezatrpani smo, previše je pisaca, da budem konkretna, a premalo čitalaca. Vladice? Ja mogu samo da kažem dovoljno ono što si malo pre rekao,
u vezi smanjenja ovih financija za kulturu, pa verujem da je da sve te one koje smo pomenuli, biblioteke, kulturni centri, možda to nepozivanje koje sam pomenuo, Leskovac i Vranje, leži baš u tome što nemaju novca da plate putne troškove. A neće da organizuju, da, ono, da, ne kao da se drukaju, da, da dođe neko o svom trošku da bi oni pravili program tamo neki. Jednostavno, jer je upravo previše pisaca, više pisaca nego pismenih je u Srbiji i to je činjenica i verovatno zbog toga i nemaju vremena, nema niko da procenjuje u tim ustanovama šta je kvalitetno i dobro da bi pozvali i da bi nešto uložili, putne troškovi ili honorare koji više i ne postoje jednostavno. Eto, to se vrti u stvari oko financija i oko kadra u tim ustanovama koje verovatno nemaju tog nekog ko bi to vodio i procenjivo i radio na to. Evo, to je to što si, ta tvoja početna hipoteza da je danas dosta više kulturnih dešavanja. Ja mislim da je broj ljudi koji se bavaju kulturom možda i manje, jer pre nije taj broj porastao, ali je postoje te čuvene blagodeti interneta. I evo recimo Beograd, danas je dovoljno da imaš neku Facebook grupu, da imaš recimo 1000 prijatelja, među njima će sigurno biti bar 15 ljudi koji vole književnost, koji ti voliš ili aforizam ili pesme, što god. I budući da je ovo Beograd, veliki grad, da ima dosta recimo klubova, ta grupica ljudi možda napravi svoju organizaciju ili ne znam, svoje udruženje koje će nazvati, ne znam. Književni klub. Književni klub. I oni će imati svoj život koji će ubrajati njih 15 i njihove sestre i majke, čerke, švalike, to svoje trojstvo. I kad ti pogledaš to sa strane, recimo iz Vranja ili od nekog sa strane, vidiš na Facebooku svake nedelje su to slike čuda, ti imaš utisak da je to bogato. Što i jest, to je u stvari ona varijanta društva mrtvih pesnika Robina Williamsa. Sasvim je lepo, kultura treba da bude i nekad i za mali broj ljudi, ali je poenta da ti ljudi mogu 5 godina da se tako okupljaju u malim grupama, niko od njih neće da ostaje u neki simbol gledanosti kao što je recimo Žitelj Šarec. I to je problem. Znači, internet je dao i veliki grad, internet i veliki grad daju u kombinaciji prostor za sve nas koji smo eto, ti umetnički sektaši, ali na širem planu to ne ostavlja veliki trag. To je problem. Problem je što mediji ne gaje, mi smo prestali kao narod i kao društvo da ističemo i da razvijemo slobodnu individu koja kritički razmišlja. To je problem. Što takav čovjek nije nikome zanimljiv. Imam jedan predlog da u drugom delu večeri, dosta smo pričali, da malo više čitamo. Našao aforističare da rastegne priču. E, pa to je samo... Ušli smo u progresivni trend rasta. Rastu nam rogovi od muke. Primetiti razliku između vođe i magarca je nemoguće. Obojica su u službi naroda. Kod nas bi ispod one jedne šljive više bilo ovih koji su pali sa kruške. U Srbiji živim iz dva razloga, sa predumišljajem i na sopstvenu odgovornost. Između mog novčanika i mene vlada iskrena ljubav. Nema tu ništa materijalno. Teško volu bez jarma i biraču bez vođe. Računi su nam izbili i poslednji dinar iz džepa. E, to se zove srpski egzorcizam. Budali i kad tepaš budalice, ne umanjuješ njenu vrednost. Kada ne znaš šta će sam sa sobom, muškarac se oženi. Posle ne znaš šta će sa ženom. Muškarci čitav život jure tuđe žene. Zašto onda na kraju ožene svoju? Uneo je svežinu u naš brak. Oboje čiste čarape. Dobar i lud su braća. A imamo i troje dece. Znala sam da komšija gori od želje. Em mi je crkla krava, em se zapalila štava. Narod stenje, tako vlast zna da nam je lepo. Ni matematika nema odgovor kako se kod nas nule množe.
pisanje me dovelo do sedmog neba. Doživela sam aforizam. U jednu ruku imam sreće u braku, u drugoj držimo plagiju. Rešili smo ljubavne probleme iz prve. Drugu, treću i četvrtu sama sam popila. Ako je ćutanje zlato, ja ću još dugo živeti od ljubavi. Objasnila sam deci Darvinovu teoriju prutem. Više se ne majmuniš. Hvala. Evo, ovo je jedna serija aforizama, prvo iz knjige Dosije Feniks, koje sam odabrao, pa ću poslije ovu noviju produkciju. Evo, to ova knjiga što je... Da, sad zatvaramo biblioteku. Protres. Slušajte pažnje ovo. Jednom se živi. U Srbiji ne bi valjalo više. Srbija jeste u Evropi, ali narod više uživa u afričkom načinu života. Mi idemo u korak s vremenom. Njima niko nije kriv što idu ispred vremena. Većina otišlih zbog bolje budućnosti povremeno se vrati u prošlost. Uočene su greške. Pratimo ih u stopu. Reality show u Srbiji traje od vajkada. Bog sve vidi. Svi prosjeci su na svojim radnim mestima. Rade na dokusurivanju naroda. Čuje se krčanje creva. Talas demokratije ima slab prijem. U našem zdravstvenom sistemu polako se usvajaju vrednosti sa zapada. Operacioni stoje postao švedski. I narod je dobio deo kolača. Iskolačio je oči. Komšijski odnosi u mojoj zgradi su harmonični. Kada lupam glavom o zid, komšije odgovaraju istom merom. To je bila serija iz Dosije Feniks, a ovo iz novije produkcije sad. U pregovorima za pristupanje Europskoj uniji nema poglavlja sa humorom i satirom. Niti znaju za šalu, niti hoće da čuju kritiku. U turističkoj ponudi nema ni raja, ni pakla. Za te destinacije još nije procenjena bezbednosna situacija. Siromaštvo je teško pobediti. Zato su mu se mnogi pridružili. Oko vrata smo okačili dragi kamen. Kad tonemo da se ne osjećamo bedno. Narod jede na nervnoj bazi dok ima živce. Posle pređe na tablete. Ko kaže da u Srbiji vlada nesloga? A šta ćemo s kolektivnim ludilom? Kakav smo mi ovo narod? Krivimo vlast što jedva preživljavamo, a ništa nismo preduzeli da sebi skratimo muke. Zima je stigla u poslednji čas, da narod više ne drhti od gladi i straha. Ne pitajte prijatelja gde će za novu godinu. Pitajte ga kako će do nove godine. Vreme je da se okiti novogodišnja jelka. Vođu staviti na vrh, ostali neka vise na granu. Ja sam spremio pesmu koja se zove Za heroje sad je kasno i uvek ljudi razmišljaju šta bi bilo da su ljudi koji su velikani u svetu književnosti, politike, uglavnom ljudi koji su nekada živeli, šta bi bilo da oni žive danas, kako bi se snašli u vreme novih društvenih mreža. Ja mislim da je sasvim dobro što oni nisu imali društvene mreže, mislim da one sve nas kvare, pa da vidimo kako bi izgledalo da te istorijske ličnosti i veličine žive danas u vremenu Twittera, Facebooka, G+, i ostalih društvenih mreža. Pesma se zove Za heroje sad je kasno. Čitao sam da je Adam tvitnuo Evi da je gladan, a Kain je Javelja dodao za prijatelj. Orleanka muška klinka, ne skida se nikad spinka. Pisala majka Tereza, hoće seks bez obaveza. Dostojevski na G+-u pozira u ženskom brusu. Gandhi stavio na blog kako želi da je Bog. Tagovali Che Guevaru, pijenog na trotoaru. Albert Einstein je na četu maltretirao stripizetu. Mlada ženska crna tela lajkuje Nelson Mandela.
da je imao YouTube, Isus bi bio grub, na Twitteru da je Hrist, ni on ne bi bio čist i njemu bi našli bruku da je bio na Facebooku, kad bi počeo da šeruje, prestao bi da veruje. Što po vodi onda hoda, tu je ekran od iPoda. Za heroje sad je kasno, kada se sve vidi jasno. Sakriti se danas ne da, niti stidna dlaka seda. Zakoljimo svakog petla, da ne bude više svetla. Tek u mraku, posle klanja, o heroju čovek sanje. Herojska pesma. Vidimo ovaj tvoju knjigu. Voli. Sisife promeni ruku. 2014. Znači ona je još relativno sveža. Mlada, da. I ove platforizme koje si čitala su... Neki su iz Sizifa, neki su... Mešane. Hoće sad da nam počitaš... Nešto iz Sizifa. Da. Ja samo da kažem da sam imala to zadovoljstvo da ovaj Sizifa radi Vladica, odnosno Artija njegove izavrte. Hvala, hvala. Da. I da sam stvarno zadovoljna, ne samo time što smo mi prijatelji, prijatelji smo upravo postali kroz ovu korektnu i poštenu saradnju, što je danas vrlo retko naići na takve ljude da ispoštuju sve od početka do kraja i da se sve svodi na korektan dogovor. Hvala, nešto tako. Da. Hvala. Hvala tebi. Hvala vam. Da vidimo šta je Vladica birao. Bio je veoma strog, to moram da kažem. I da onaj ko je sujetan uopšte ni ne pokušava da sarađuje sa jednim takvim kritičarom. Ja sam čuo da nema sujetnik kod aforističara. Ne, uopšte. Samo kritički. U Srbiji bi Sizif bio na birou. Kod nas stvari idu nizbrdo. Uvek postoje oni koji znaju šta rade. Za takve kod nas nikad nema posla. Dostigli smo civilizacijski maksimum. Najuspešniji imaju kavez, ostali su iza rešetaka. Doći do posla u Srbiji je kao seks u poznim godinama. Imamo potrebe, ali nemamo mogućnosti. Na tekućim računima tajkuna nema para. Njima teku med i mleko. Hitno su nam potrebni šinteri. Previše ih je kao puštenih slanca. Optužite Krticu za potkopavanje države. I ona deluje iz podzemlja. Demokratija je jednaka za sve. Razlika je samo u dužini lanca. Skinite nam okove demokratije. Branit ćemo se sa slobode. Država ne izlaže svoj narod troškovima sahrane. Pokopava nas žive. Vođa je spojio posao i zadovoljstvo. Vodi državu i pokopava narod. I Sizif ima i tu treću celinu koja je čitaocima i najomiljenija. Zove se Zlatna ribica i taknula je neke duhovite teme. Pa ću evo ja malo da... Na brzinu. Loš muškarac zagorčava život svim ženama. Dobar samo jednoj. Žene nikako da upare dva dobra. Koja upotrebljava mozak, ne upotrebljava noge. Siromaštvo je dotaklo i naše želje. Ni zlatna ribica ne može više tri puta. Tuđi novac je kao tuđa žena. Što ga duže zadržavaš u rukama, teže ga se odričeš. Komšija je lud i živi u iščekivanju da se ja zbudim. Uzeli smo se iz ljubavi. Da mogu vratiti vreme, sad bih se prvo uzela u pamet. Mom mužu ni Google ne može da odgovori na šta javno. Kakva su vremena došla? Žene dva brata zvaće se gejtrve. Kad mi za pisanje skidaju kapu, za svaki slučaj stisnem noge. Hvala. Evo neki moji početci, pošto su ovo... Ovo pavice, da, njeni početci, pavičini.
moji početci zvuče ovako. Knjiga je Kritična masa 2005. objavljena. Pisana je nekih 6-7 godina, tako nešto. Dobro si napisao. Da, pisao sam je, čoveč. Rođeni ste u Srbiji. Više sreće u sledećem životu. Ući ćemo u svetlu budućnost preko veze. Nikola Tesla je naš čovek. Mladi sve više odlaze iz zemlje. Stari idu u suprotnom pravcu. Dok se naši ljudi dokazuju svuda po svetu, ovde nedokazani dokazuju da su svetski ljudi. Bio sam u depresiji. Mnogo je bolje nego kod nas. Rekao bih vam nešto u poverenju, ali plašim se da me ne izda glas. Sprovodili su reforme. Bio je to divan sprovod. Neću da radim kao crnac i nisam rasista. Oduzeli su mu život, jer su sumnjali da je njegov. Mi smo narod za ispitivanje. Oni iz Haga su to prvi u oči. To je ukratko ovaj deo i... 2005. Vratio bih se sad na dosije Fenix. 2010. Da. Skačemo iz godinu u godinu. Vremeplov. Da, vremeplov, tačno. Evo Sizifu jedan baš. Ti su mi poznali. Lako je Sizifu. On je sebi obezbedio nadgrobni spomenik. Ispunili su mu posljednju želju. Umrli su pre njega. Komši sam iskopao jamu. Crkla mu je krava. Rat je jedino doba kad običan narod zauzima položaj. Minsko polje posle upotrebe više nema tu eksplozivnost. Evo, u biblioteci ima čak jedan, pazite. U biblioteci nije našao knjigu za sebe. Nije se pronašao ni u jednoj. Sanjao sam dobitne brojeve u igri na sreću, ali se više nisam probudio. U nekim ulicama su umesto ležećih policajaca postavljene rupe. Ako postoje tragični pesnici, onda postoje i tragikomični aforističari. Na gej paradi redovi su najviše zbijeni. Eto, to je bilo... To je bio iz dosija. Pa evo nam jedna humoreska koja se zove Započeti posao. Pre nedelju dana pokušali su atentat na mene. Ovoga puta bio je to pravi atentat. Nisam ništa morao da isceniram jer su izbori još daleko, a ova nova kola još nisam izgustirao. Zato sam se i uplašio. Počinioci jesu uhvaćeni, ali su na saslušanju u glas poručili da će da završe započeti posao. O Bože, kako je teško boriti se protiv kriminalaca sa kojima ne sarađuješ. Najpre smo pokušali da im prikačimo još neke zločine, pa da ostanu u zatvoru do kraja mog mandata. Hoću reći mog života, no to je isto. Ispostavilo se da nemaju krivični dosije. Više je u policijskoj kartoteci bilo mojih kolega političara nego ovih momaka. Zato sam se jako uplašio da će da ostvare svoje obećanje i završe započeti posao. Sastao sam se tajno sa mojim kontaktima iz podzemlja koji su mi rekli da treba da se plaši. Moji atentatori su suvi profesionalci. Potpuno su nepotkupljivi i nikada ne odustaju, oni uvek završe započeti posao. Razmišljao sam da ih pošaljem da služe kaznu u inostranstvu, no kako ćemo ja i ovi moji uskoro da emigriramo, tamo ćemo ih opet sresti i oni će završiti započeti posao. Da promenim lični opis, naći će me po očima, one uvek ostaju iste. Slomljen i na ivici očaja, listao sam nove zakone koji su kao i uvek stojali na mom stolu, ispod bureka. I odjedno mi je sinula spasonosna ideja. Već sutradan sam povukao tužbu i susreo se sa mojim atentatorima. I svečano sam ih postavio za ministre u moje vladi. Mrze me, u redu. Hoće da me vide mrtvog, pa dobro. Ali sad, kada su srpski ministri, nema nikakve šanse da završe započeti posao. Mislim da sledeći put treba da dovedemo neke ljudi iz vlade.
Ovde ili tamo? Publicu je sada. Ovde. Ovde ne, a vi ćete biti ovde. Ovde nemojte, uhapsit će. Što bi ja volio, gospodine, da hapsi sad pisce, to je nekada bilo jako dobro za same autore. Da, da, hapšen. Kaže, šta ste uradili, živo? Pa hapšen sam. Hapšen sam na strane jezike. I ovde dobije nagradu. Kako si ti to satiričar kad te nisu hapsili, mene pitaj. Nešto sam razmišljao da pozovem lokalnu policijsku stanicu da dođu da posede ovde pa da vidimo kako će reagovati. Dobro bi na marketingu. Pavice, zanimljivo ti muško-ženski odnosi, ne li bi se da pomeniš čak i svoju manje lepšu polovinu? Da, čak se i ne bojim iako je jača stvar. Da ti kažem nešto, upravo je to ta neka tanana nit koja je meni vrlo privlačna u bilo čemu, kada je pisanje u pitanju. Ja volim da čačkam, ja volim da bocnem, ne prelazeći tu pristojnu granicu, znači bez uvreda, bez ičega, ali volim da dovedem stvar do momenta usijanja. Naravno da onom ko čita ili sluša, prepuštam, dajem slobodnu volju da tumači kako god mu volja. Nije istina sve što pisac kaže, ali ja evo stojim iza napisanih reči. To su situacije koje te pokreću da nešto staviš na papir. Eto. I sad konkretno i ti duhoviti, pa to je deo mene, to je deo mog karaktera, te vesele prirode neke, kad se sklope, narodski humor. Ne znam kako da ga drugačije definiš. Znači, to je sve manje više tvoji lični doživljaj i onoga što te okružuje. Tako je. Znači, istine za komšiju. Ne odajem istine. Ćutim. Pocrvenela si. Pusti. Dobro je dok još ima neko stida. Poslednja knjiga. Ne, to je ona knjiga koju smo ovde... Da, ona legendarna. Smo legendarna knjiga koju smo ovde predstavili na tribini medije književnost. Da, kad smo imali neprijatnu situaciju gospodina koji je došao tu. Imali smo 20-ak ljudi, što je okej posjeta generalno, ali obično ima interesovanje za medije književnost koje je redovne. I Vladica je bio sa članovima književno-umetničke asocijacije Artista. I jedan dotični gospodin koji je pomalo cinik, pomalo je pogrešno uputio svoju zlovolju, je dobacio, eto ovde ima 18 ljudi, ili vi niste kompetentni, ne znam ovo i ono. I Vladica je rekao, pa dobro, ako vi jeste, izvolite. Ne, pazi, ukratko, ne radi se samo o tome, nego je... To se posle prenulo i na Facebook i to je vrlo ružna priča uopšte. Njegova reakcija je neprimerena za jednog intelektualca kako se predstavio gospodin svuda gde se god pojavio. I onda prenositi celu tu priču na Facebook samo zbog toga što smo mi pričali probleme koje imamo u lokalnoj sredini, pošto je bila tribina medija i književnost. I odnos medija... Šta kaže, to nas interesuje. Pa dobro, mislim, to je tribina, tema tribine, šta sad, mi da želje publike nismo ispunjavali. Interesuje, ste imali neprijatnosti generalno na večernjima satire od strane publike, u smislu dobacivanja, negodovanja, neprimernih? Ja sam u Vranju imao reakciju jedne bakice kad sam pročitao aforizam o Golom otoku, sam pomenuo, a njoj je to dirnulo jer je neko nje bio na Golom otoku i ona je to shvatila zdravo za gotovo, kao skočila. Ja kažem, gospođo, nije to, i onda su je smirivali tamo. A to je ono što je bilo u Kuriru? Ne, ne, ne. Eto, to je bilo jedna, da kažemo ovako, pa mogu da kažem neprijatnost. Ništa. Ja stvarno nisam. Moja interakcija sa publikom je fenomenalna i ja upravo to i volim. Volim tu komunikaciju sa ljudima, a inače, gde god sam bila, bilo je pozitivnih reakcija, zaista nijedno neprijatnost. Jedino pitanje kako te onaj tvoj trpi, da si ti moja žena, ali ja to ne doživljam tako kako ljudi interpretiraju. Ja sam umetnik kad dođe do tih stvari. Stivo, ženske govore ili možda? Šta kažete? To ženske komentariši ili muške? Komentariši.
Pa komentari publike, i ženske i muške. Ljudi kažu da im fali baš ta hrabrost koju ja imam da bi izrekli to. A ja mislim da im ne fali hrabrost, samo im fali da se oslobode činjenice da oni ne pričaju o svom životu, nego da izgrađuju jednu duhovitu dosetu. A eto, to mislim. Ti ima neke situacije koje su malo škotivije? Pa uživo nisam nikad. Zato što sam krupan. Ja sam otko sa svojom mulika. Ali na Facebooku recimo, da. A bilo je? Da, da, na Facebooku. Ali to je zato što, naravno, tamo je ljudi koje ne znaš lično i glavno postoji taj čuveni set zabranjenih tema za kojih ne treba čovjek da se šali. Kad napišeš nešto tog tipa, onda ljudi prosto reaguju malo burnije. A kao na primjer? Pa to su uglavnom tri stvari. Crkva, bolesti i vladajuća stranka, mada bi suštine ove dve mogle da budu pod jednom, tako da, crkva i bolesti. I, znaš, malo mi nekad bude tako žao što ljudi ne shvataju da, ljudi, mislim, generalno mi kao narod imamo taj problem mentaliteta da uvek u svemu tražimo stav nečiji. I kad neko, i ljudi recimo kod nas, ja to nikad nisam mogla shvatiti, kod nas kad nešto napišeš u prvom licu, koliko god je očigledno da to nije moje mišljenje, ljudi uvek pripisuju meni. Znaš, evo recimo ove pričice napisane u prvom licu. Ovo sam bilo negativne reakcije? Nije, ali sam uzeo to kao primjer recimo. Da je to, ako ja recimo, ako ja napišem ja sam uradio to i to, uvek ljudi misle da sam ja to. I uvek, čak i da nije napisano ja to ja. Ja pravio razliku. Da, ljudi, čak i kad prave razliku, uvek traže stav. Ljudi nikad nemaju tu ideju da neko prosto ne žele da zauzima stranu. Ili, još gore, vređuju se previše, a znaju recimo da je to grafit ili aforizam ili neka pričica i to znaš, reči ne bi, da sam ja ministar neki sigurno ne bi izašao da pričam takve stvari, ili da sam neko, ne znam, ko stoji za naroda, ko predstavlja neku instituciju, ili da sam direktor ove biblioteke, sigurno ne bi pisao nešto, ali kao ja, kad ljudi znaju da je to šala, da je napisano kao šala, čak i da se nekom ne dopadne, ne treba tako da skače i da istaruje neko pravo. Vi reagujete, na primjer, kad pročitate na društvenim mrežama nešto, aforizam, recimo, vezan za crkvu ili za neke teme koje su pomalo škakljive, ali imate negativan stav prema tome? Mogu ja kažem. Ja sam kao čovjek veliki propalica, ali sam čitav i vernik. A živim u jednoj od najbogatijih država sveta. Crnogorska. Nemam Flandižu. I tamo mi se desilo da sam video stvari što se u teološki rečeno zovu sablazan, ali baš teška sablazan. Ja sam naviknut na njih i imam puno prijatelja koji su ateisti, bogoborci, čak možda ih nazoveš i bliski, da kažemo, antikristu, po nekim svojim stavima. Ja im to tolerišem i vremenom nekako naviknem se na njih i oni na mene da jednostavno neke teme ne bi trebali sa mnom da otvaraju ako me poštuju kosu. Ali to je lični odnos, ti imaš ono sa javnosti kao i ja sam i ovde isto sedeo jedan. Desilo mi se jedan put, ovo nije bilo u vezi crkve, ovo je bilo u vezi elementarnog ljudskog poštenja. Kada je Gaddafi pao, jedan tamo zabavni čovjek u Holandiji je ispred, na državnoj televiziji, znači da ne mislite samo da je u Srbiji katastrofa i propast, loš ukus, kič i ostalo. Jedan čovjek je na videu, bi mu je bila direktno snimljena egzekucija Gaddafija dok je on nasmejano pevao neki šlager. To je za mene bila jedna od najšokantnijih situacija koje sam vidio. A kao neko ko je dosta, bio sam u Indiji, bio sam u Zapadnoj Africi, znači video sam stvari od kojih se čovjeku okrene džigerica i stomak. Tako da imam dosta jako to životno iskustvo. Ali ovo je za mene bilo zaista, samo sam se setio Ničea i one izjave, činjenica da danas svako može da nauči da čita i da piše, pokvarit će jednog dana ne pisanje, nego i mišljenje. Gde u tom smislu, jer mi smo tu kolege, nekako ja mislim da je najveće majstorstvo i ono čime ja pokušavam se bavim, ono čime se vi bavite, da se nađe stvarno to što je zaista humor, što je zaista ta dobra linija koja ima nekog smisla. Jer kad vidite da nešto više nema smisla, onda se dolazi, ko je slušao ekstremnu rock'n'roll muziku, mogao je da primeti da neko nekad brzo svira. Ali ako svira previše brzo, to više nije brzo. Kad slušate Wagnera, on neko vreme može tu da bude interesantan, ali kad on zađe u njegove neke tamo
drame od 5,5 sati, tu se već gubi, gubi se ta osnovna namera. E, ja mislim da svi mi koji se bavimo, recimo u našem slučaju, u našoj državi je Bora Đorđević veoma poznat čovjek i cenim. I ja lično mislim da je on u nekim momentima bio i dobar pesnik i tako da je on nekako uticao na društveno javno mnjenje na pozitivan način, ali da je mnogo puta to radio nepotrebno, loše i bez veze. Znači to kao šta je taj dobar ukus, to od kič, šund, te kategorije čovjek treba da drži sa sobom. Neko mora, neko nekad mora zaista, ako je situacija teška, u Srbiji se teško živi i vaš gnev je jak. I on mora da bude jako, ne može da bude slab, ne može sad ti mlaka voda, ne može ti sad kad živiš u Srbiji cveće i leptirići. To je za bogate protestante, oni čak i nemaju ni viceve. Vi tamo ne biste mogli da živite. Niko, vi bi smatrali vas za udar. I smevali bi nas ono. Pa ne postojite kao institucija. Tamo, tamo je svima dovoljno dobro, dok zašto bi... Žem, da, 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 da. Jeste vi komentarisali neki put u duši, bilo ko od vas ovde, prisutni dan. Kada recimo pomene se crkva, kao institucija. I kroz jednu šaljivu, šaljivu notu to sve. Da li imate ono kao potrebu da komentarišete? Samo imam da, da dodam nešto u vezi one priče koje smo imali. Marija Miladinović koja je bila sa nama ovde, glumica, da, glumica Jagodinskog pozorišta, inače glumi sa Paraćinskim pozorištem i Ćuprijskim, ona inače iz Ćuprije, piše odličnu poeziju. Najstrašnije gospodin koji je bio tu napisao svakakve reči za nju na, na, na Facebooku, iako je znao samo iz toga što je ovde bila sat vremena i što smo pričali. Kao, kakva je ona glumica, pa ne znam, tamo neke izraze, to je bilo najstrašnije da se čita. Znači, ja stvarno ne znam odakle jednom intelektualcu takav rečnik za tako nešto. Međutim, eto, ta Marija, ona je 90. godište, inače, je ove godine na, na pozorišnim susretima na festivalu u Bečeju dobitnik prve nagrade za žensku ulogu. I samo se tako treba da se odgovara na, na ovo. Znači, uspesima, nagradama i ignorisanjem takvih ljudi koji znaju samo da kritikuju, a... Zlonamerno. A ne znaju čoveka, eto. Tako da, eto, Marija, eto kakav je glumac, jednostavno. Znači, da čujemo sad aforizme malo. Opet? Pa da. Tu smo zbog toga. Zaljubljenici u sebe uvek imaju koga da vole. Kad pobeđuje, svako je naš. Kad gubi, samo je svoj. Starost je imaginacija. To se mladost malo oslanja na šta. Na temelju ljubavi i trošna koliba je dom. Veličina čoveka ne izražava se u centimetrima, već u hercu. Srce nije najveći izdajnik. Veći broj puta su to bili ljudi. Život je tragedija kad sagledavaš svoj i komedija kad se baviš tuđi. Nećemo napredovati, sve dok za rat tražimo povode, a za ljubav razloge. Kad skineš okove sa uma, sa duše će sami spasiti. Iz nevolja najteže isplivaju oni koji nikad ne zarone u sebe. Nisi sam kad živiš bez ljudi, sam si kad živiš bez nade. Bez ljubavi izgubljen je svet, a bez nade život. Bez vere izgubljena su oba. U pustinji duše kap radosti znači život. Truloj ćupriji svaka drina je kriva. Istina je kao medicina, gorka ali leči. Aforizam je vapaj duše za istinu. Hvala. Eto, to je malo, malo filozofeme. Da. Od Pavice. Ja ću pročitati jednu moju satiričnu pesmu koja je inače ovaj, meni draga i kao himna mi je. Razostanem. Da, da. Šta će glavi duge misli? Šta će glavi duge misli, vijugama da zaviju, da izduže kratke reči, rečenice da poviju, da se nikad ne izuste, za vrh jezika da se drže,
da se jezik ne umorni dok palaca brzo brže od umora slomi. Šta će glavi duge misli u ušima da zazuje, da se iz te takve glave i bez priče nešto čuje, da se zbog njih ne prepozna ko govori a ko ćuti, da se zbog njih ne razume ko ne ume a ko ume prozboriti. Šta će glavi duge misli, što u torbi, što na vratu, da za vratom uvek ima omču, nož, kravatu, da se stalno presabira kolika je vrednost njena, da u svome nekom svetu bude stalno zamišljena ko je šiš. Da ste mi zakrčeno na zidu. Da, tu mi stoji, uramio sam ovu pesmu i stoji na zidu. Ćemo da čitamo posle još ili... Čitaju plan. Pročitat ćeš jednu pesmu, da ćemo kraj. Da, još Miodrag, pa ćemo da idemo drugi deo. Idemo tamo, da. Isto satirična pesma. Zove se Jedno dvoumljenje. Dubimo na glavi, naopak nam svet. Glavom smo na mestu kao nojeve u pesku, prašina u očima konstantno nas ometa, mi bismo da dopremo, a nemamo dometa. Gledamo u sutra, a ne znamo stranu. Možda je to juče što pratimo sada. Vrtimo se u krug tražići putanju. Dva koraka nazad, napred nema kada. Sretnemo se tako u širokom luku. Sudari su neminovni tvrdoglave mazge. Ogrubela lica da osmeh razvuku. Na njivi je korov, na koži su brazde. Pomrli živi, oživeli mrtvi. Nema poverenja među nama samim. I sam se pitam u kojoj sam grupi, mrtav ili živ, dvomim se danima. To je to. Mrtav. Pomrli živi, oživeli mrtvi. To bi bilo kao vaše senje. Medvedi su najtužnije životinje. Njima je čak i seks odlazak mečki na rupu. Tata, jel se ljubav između tebe i mame desila istovremeno? Da. Čim mi je rekla da je trudna, shvatio sam da je volim. Olizati tanjir, to je srpski oralni seks. Našem vođi nisu potrebne stvari koje trebaju drugim političarima. On je čovjek sa posebnim potrebama. Naš direktor ne da nije stranačka ličnost, nego nije ni ličnost. Ja tajkun, ma jahte, molim vas. Jedna baba juče priča da je opljačkana. Eto, jel vidite da su u Srbiji priče o kriminalu babske priče? Samo se vi zezajte, ali omiljeni pisac naše dece bit će Jovan Jovanović, zmaj od Šipova. Moja žena je imala velike predrasude prema Pakistancima, ali kad smo otišli tamo, odmah su je kupili. Od kad si otišla, postao sam nacista. U svakoj kafani tražim 100 za jednog. Vođa je napravio diplomatski skandal. Diplomirao je. Ti imaš visoko obrazovanje. E, ti ćeš na skelu. I za kraj, moj drug je rođen u Crnoj Gori, ali je i pored toga deo života proveo u Crnoj Gori. Ništa, dragi prijatelji, novogodišnje veče satire je ovo formalno završeno. Ja sam pre svega hoću se zahvaliti Pavici, Lavici i Miodragu, bili ste sjajni. Nadam se sledeći put da će biti veći broj manje sujetnih i veći broj ljudi. Znam da je ono prazni. Da. Možda je vesti. Božić je. Da, da. Danas je Božić i praznik, praznik zato što su ovo troje divnih ljudi ovde. Da. Praznik satire. Svi oni koji žele da se posluše, da se osveže, mogu u drugom delu biblioteke. Vama hvala što ste došli.